Evo da, ajde slikamo. Ajde slikamo. Evo jedna čaci komanda ovdje koja se zaobilaze ovako fino, ljudski. Traje glađu, uveliko traje. Jako samo da naš cheat day ljudi. Tako da je. Pumpaj! Ma stvorili ih sad ove. Nema ih puno. Jesi vi zapravo to zaboli se na Šta vi radite? Zašto se alkoholišete u tome? Da možemo na kafu. Nima veze. Žandar je naša dolazi, ako niste bili protiv strana. Stop! Ponizili smo ih na maksa. Ajmo dalje se da lazimo. Bravo! Pa dobro, ima nas 50.